Porodica Aksentijević samo je jedna u nizu koja je ostala bez stana zbog nemogućnosti vraćanja kredita u švajcarskim francima. U njihovom slučaju stan koji je otišao na licitaciju kupio je sin izvršiteljke iz Kragujevca. Kako rešiti problem zaduženih porodica i da li je jučerašnja odluka Vrhovnog kasacionog suda korak napred ili tapkanje u mestu i kakva je uloga izvršitelja u tom procesu? O tome razgovaramo sa Snežanom Petrović iz Komore javnih izvršitelja i Snežanom Aksentijević, koje su naše gošće. Dobar dan i dobro nam došli u dan uživo. Snežana, da krenem od vas. Vas su gledaoci imali priliku, odnosno vašu porodicu, nažalost, da upoznaju tako što su izvršitelji došli u vaš stan i izbacili vas bukvalno iz tog stana, ali ne znaju čitavu priču kako je uopšte došlo do toga. Pa bih ja voljela da vi nama ispričate kad ste vi uzeli kredit i kako je došlo do toga da izvršitelji zakucaju na vaša vrata. Pre svega hvala na vašoj pažnji. Ono što bih ja najkraće mogla da kažem, to je da smo moja porodica i ja, odnosno moj suprug i ja, uzeli kredit indeksiran u evrima 2005. godine i posle godinu dana otplate prema preporuci tadašnjeg bankarskog savjetnika koji je nama bio dodeljen, mi smo posle dužeg razmišljenja prihvatili opciju da kredit konvertujemo da bude indeksiran u švajcarskim francima. I tada smo bili vrlo poželjni klijenti, ratu smo otplaćivali i imali smo ubeđenje da na taj način pomažemo i banci, jer banka je nama učinila, odobrila kredit, a mi smo naravno ispunili sve uslove za odobravanje kredita pre toga, a iza toga, eto, mi smo bili dobri i poželjni klijenti. U trenutku kada je rata dostigla dvostruku vrednost i prelazila od one početne i dogovorene i kada je prelazila ukupne naše prihode, koje mi mesečne prihode, mi smo pokušavali u nekom periodu da redovno otplaćujemo, ali pošto je to bilo nemoguće i čak i tada kada smo radili nekoliko poslova, bilo je nemoguće otplaćivati ratu i živeti iole pristojno i dostojno čoveka, mi smo banku tužili za raskid i tražeći raskid i ništavnost tog ugovora. E, tada smo postali slučaj, tada više nismo imali bankarskog savjetnika, imali smo sve ređe kontakte sa bankom, a banka je preduzimala različite metode obezbeđivanja, prodavala je stan na sopstvenoj licitaciji dva puta. Stan nije prodat, a u toku trajanja procesa na Višem sudu, posle uplaćenih 80% kredita, dakle isplaćenih 80% kredita, dakle 87.000 od 103, naravno ne računajući kamate koje je trebalo još plaćati, banka pokreće u jednom trenutku proces na Trećem sudu, o čemu nas nije ni obavestila. I dok traje proces na Višem sudu, pokrenut je taj proces na nižoj instanciji. Ja nisam pravnik, ali pravnici tako kažu da i to baš nije, da je to baš malo diskutabilno. Tek sudskom odlukom Trećeg suda u Beogradu stan je na javnoj licitaciji prodat. Dakle, problem počinje u banci i potiče od banke. Sve ovo ostalo je posljedica tog rađenja, tih radnji. Jeste li vi imali neku mogućnost dogovora sa bankom, odnosno onog trenutka kad ste shvatili da nemate više novca za ratu, pre nego što ste tužili banku, da li je bilo prostora da se razgovara? Tada nije. U tom trenutku ne, ali kasnije se u jednom trenutku javila banka i tražila neku enormnu sumu, ali nije bilo ozbiljnog razgovora. Mi smo pokušavali da zakažemo sastanak ili da nam se banka obrati na neki drugi način, makar i u pisanoj formi. Ne, to su bili samo neki kratki telefonski razgovori i gde bi se službenici predstavljali samo imenom. Tako da ozbiljnog razgovora, nažalost, nije bilo, ali u toku tog spora koji smo mi pokrenuli pred Višim sudom u Beogradu, veštak koji je veštačio o visini našeg dugovanja, dakle sudski veštak, veštačio da mi dugujemo još 36.000 evra. Sada je to obračunato u evrima.
i tu su bile uračunate i sve kamate koje mi treba da platimo. Dakle, još samo 36.000 eura i to je za nas bila prihvatljiva suma. Međutim, sudstvo je sporo, sporovi se rešavaju nekom dinamikom koja je možda dobra za sud, ali za nas koji smo zaduženi nije. U iščekivanju privremene mere zabrane sprovođenja postupka izvršenja. Između dva suda, između utvrđivanja nadležnosti, sudije nisu mogle da se dogovore koji je sud nadležan, pa je predmet bio na apelacionom sudu, to je jako dugo trajalo i eto u trenutku kada smo mi konačno dobili rešenje da je nadležan viši sud, iako je to sudija koja je predmet dodeljen odbila, mi smo došli u procep u nedelji kada je trebalo da njoj to rešenje bude vraćeno i da ona donese privremenu meru. Da se spreči izvršenje. Da se spreči ili bar pokuša da se spreči izvršenje. Sudija je otišla na 5 dana godišnjeg odmora. Izvršitelj je, radeći svoj posao, došao možda ne na način koji je nama odgovarao i možda se to sve nije završilo tako kako klijentu odgovara, odnosno moje porodici i meni, ali sve je to posljedica lošeg rađenja u banci. Hajde, vratit ćemo se na to kako izgledao taj trenutak kada ste morali da napustite svoj stan. Voleo bih da čujem od vas, pretpostavljam da ste suočeni sa ovakvim pričama svakog dana. Kako vi gledate na ovaj slučaj? Da li izvršitelji uopšte proveravaju kakve su donesene odluke pre nego što vi krenete da obavljate vaš posao ili prosto vi dobijete zadatak i krenete da radite? Tako, znači kada ispred sebe imamo izvršnu ispravu, rešenje suda, odluka suda, makar bila i nezakonita, ona je za nas zakon. Mi po njoj moramo da postupimo. Znači, nemamo mi tu mogućnost da ulazimo u preispitivanje sudske odluke. Ni na jednom nivou. Mi smo poslednja karika u tom nekom lancu i mi moramo da sprovedemo izvršenje. Naravno, ovde je zaloga bila na nepokretnosti, na stanu koji je kao takav kupljen na kredit. Meni je zaista žao, ovo nije jedini slučaj, ovo će biti, sad će se otvarati niz takvih slučajeva, ali mi moramo da radimo i da završimo naš posao. Znači, kolega koji je radio na ovom predmetu je u svemu zakonito postupio, čak je možda i bilo nekih odlaganja, sprovođenja, izvršenja i samog tog postupka iseljenja nakon prodaje tog stana. Ja znam da je, vi ste uzeli kredit na 103.000, je li tako, eura, stan je na licitaciji prodat negde za 118.000. Tako da tu nije zaista neka velika razlika između, mada ste vi to kupili... A sada jeste, ali to se lako da utvrditi prema visini poreza. I sad ono što je bilo sporno, kada je reč o kupovini stana koju ste vi pomenuli, jeste da je stan kupio sin izvršiteljke iz Kragujevca. Mene interesuje kako vi gledate na to. Da li je tako nešto sukob interesa? Nema sukoba interesa. Zakon ovaj je jasan i izričit u tome da svako može biti kupac, osim, naravno, postupajućeg javnog izvršitelja, njegovog zamenika, pomoćnika, svih zaposlenih članova njegove porodice i do u prvom stepenu srodstva i u pobočnom do 4. stepena. Znači, sve ono što bi bilo oko jednog izvršitelja, što bi predstavljalo članove njegove porodice i njegovih zaposlenih, to ne bi moglo da bude, ne može da bude kupac. Sin izvršiteljke koji je kupio, ona je čak žena sa druge apelacije, to je Kragujevačka apelacija, znači nema veze sa Beogradom, i on bi bio diskriminisan, odnosno svako naše dete, ako ne bi bilo u mogućnosti da učestvuje, bilo bi diskriminisano. U tom trenutku, pošto sada znam, jer smo bili gosti na Pinku, pa je vaš suprug rekao, koliko je bilo, 48 negde prijava? Ja mislim 40. 40, da. 40 prijava u vezi vašeg stana. U vezi kupovine, znači 40 aplikacija, da se to kupi i on je verovatno pomogao. A šta je njemu davalo prednost da on kupi taj stan? Da li imate takvu informaciju? Pa nema prednosti, svi su jednaki, znate. Imate početnu licitacijonu cenu koja je
pri prvoj javnoj prodaji po zakonu 70% do utvrđene tržišne vrednosti cene stana. Tržišna vrednost, procenjena vrednost na osnovu nalaza i mišljenja stručnog lica, odnosno veštaka građevinske struke. I od te početne cene tržišne 70%. Znači, ako je nešto 100.000 procenjeno, 70.000 je naša početna cena. I utvrđuje se licitacioni korak. Da li on 1.000 eura, da li je 1.500, zavisi kako se proceni u tom trenutku i koliko ima učesnika na licitaciji. Znači, svi su jednaki i svakome je dato pravo da može da učestvuje. Hajde sad da se, vi ste htjeli da dodate. Ako dozvolite, ja nisam pravnik, ali ono što bih mogla da kažem o slučaju koji se tiče moje porodice i mene i našeg života, ja bih otvorila jednu novu temu, a to je da li su izvršitelji potpuno samostalni u svom poslu ili oni kao mnogi u svojim profesijama ponekad trpe pritiske nekih ljudi koji su funkcioneri. Gospođa Čolović je funkcioner Komore izvršitelja. Ona je zamenica predsjednika izvršnog odbora Komore izvršitelja. Je li to tako? Postoji jedna institucija ili već odredba, ja to ne znam da tačno da objasnim, koja kaže da neko ko može na povlašćeni način da dođe do neke informacije, ali i da može da utiče na neke druge, parafraziram naravno zakon, ali gde može svojim uticajem da na druge utiče da urade nešto u njegovu korist. Pa ja prosto, imajući u vidu brutalnost samog postupka izvršenja, pri čemu su i izvršitelj i policija podjednako radili svoj posao, otvaram jednu novu temu. Da li su svi ljudi koji su u tom trenutku bili ispred mog stana, bilo je 22 policajaca i izvršitelj sa svojim saradnicima, kasnije i sa obezbeđenjem, da li su svi oni potpuno samostalni ili se nekada isto kao i svi mi boje za svoju egzistenciju, pa možda nekada moraju da budu malo i brutalniji nego što bi inače bili. Evo, možemo da čujemo odgovor. Znači, ja zaista ne vidim nikakvu prednost da li je neko funkcioner komore i mi to tako i ne doživljavamo. Nas i nema nešto puno, ima nas u ovom trenutku samo 217. Imamo predsednika komore, ja sam predsednik Beogradske podružnice, što podrazumeva apelaciju Beogradsku, i imamo članove izvršnog odbora, predsjednika i tako dalje i tako dalje. Ali naša neka uloga u svemu tome nije uopšte funkcionerska i nije toliko nije uopšte uticajna. Znači, imamo naše predstavnike, prosto, i to je tako. Ali ono što je, moram samo da vas prekinem, samo trenutak, ono što je gospođa Anksetijević rekla, prosto je, neverovatno je da baš sin izvršiteljke od tih 217, dakle, ona može da bude u povlašćenom položaju, odnosno on, tako što ona može da sazna od svojih kolega. Ali svako može da sazna. Evo, vi sada izađete na Komoru izvršitelja na oglasnu tablu. Možete da saznate šta se sve prodaje i od pokretne i od nepokretne imovine. Od stanova, kuća, automobila. Drugo, ovaj stan je bio oglašen na Dobošu. Razumete, uopšte, znači, dostupan je svima. Evo, ja bih potpuno je dostupan svima. Ako mi dozvolite, ja bih samo rekla da prosto možda i previše pričamo o tome, ali ja bih o agresivnosti, zašto mislim da neko može da koristi svoj uticaj. Ako se neko potpiše svojom funkcijom i pošalje dopis, na primjer, u instituciju u kojoj ja radim, o tome da ja želim da odbranim svoj stan i da sam možda zato nesavesna u svom poslu, priznaćete, to je korišćenje uticaja. Upravo je to uradila gospođa Čolović. Gospođa Čolović je izvršiteljka iz Kragujevca, o kojoj pričam. Ona je uradila šta? Ona je instituciji u kojoj ja radim poslala dopis gde je jasno stavila do znanja da se ja borim da svoj stan odbranim, da se ja borim za svoje prava, a ja zaista smatram da su nekim postupcima moja ljudska prava ugrožena i zašto su se zainteresovali moji prijatelji iz Japana i iz Norveške i obratit će se organizacijama međunarodnim koje štite ljudska prava. Ona je, dakle, firmi u kojoj ja radim, instituciji, vrlo ozbiljnoj instituciji, poslala dopis gde govori protiv mene šta ja radim i da ja želim da odbranim svoj stan. Dakle, potpisala se
svojim imenom i prezimenom. A kako veze ime vaše institucije? Odnosno, ja ne znam gde vi radite. To bih ja radim u jednoj državnoj instituciji i ja bih jako voljela da znam zašto je ona svoju poziciju iskoristila da mog poslodavca obaveštava o nečemu što je moja lična stvar. Moji poslodavci nisu ni znali da ja imam problem sa kreditom indeksiranim u švajcarskim francima. Jer ja svoj posao, bez obzira što sam ja jedan običan službenik, ja sam lekar, ali radim kao državni službenik, ja svoje lične i profesionalne stvari ne mešam nikada. Da li je ovo posao izvršitelja da, evo, čuli sam? Ja zaista ne znam ovo, prvi put čujem sada. Ja sam se povodom toga obratila etičkom komitetu komore, stavila sam primedbu na to i stavila sam i još neke druge primedbe, ali one su sada u senci. Ona se tu nije potpisala kao javni izvršitelj, ona se tu potpisala svojim imenom i prezimenom, kao svaki građanin. Potpisala se kao funkcioner komore. Ja zaista to ne znam. Čisto da prokomentarišete. Prvi put ovo čujem i ne bih uopšte diskutovala na ovu temu dok ne vidim šta je sadržina tog njenog dopisa. Ali trgovina uticajem, što je o čemu vi govorite, zaista ovde ne postoji, niti kod nas to funkcioniše. Znači, svaka prodaja je svima dostupna. Svako može sada... Vi ste pomenuli sajt Doboš, je li tako? Sajt Doboš, da. Da li je to državni ili privatni sajt? Ja mislim da je to privatni sajt i na kome se oglušavaju svi. Poverioci uglavnom dostave. A kako dođe informacija ako je privatni? Ako je državni, prosto ne. Čekajte. Šta vam znači privatni i državni? Imate sajt Doboš, ukucate sada doboš.rs i izađe vam sve. Hoćete od automobila, kuća i svega ostalog. Da, ali ko dostavlja tom sajtu informaciju o tim stanovima? Ko dostavlja? Uglavnom poverioci dostavljaju. Znači, mi kada donesemo taj zaključak o prodaji, mi imamo obavezu... U ovom slučaju je banka poverilac, je li tako? U ovom slučaju je banka. Ja vam sad pričam na globalnom nivou, na opštem nivou, i me pitate ko dostavlja Dobošu podatke. Znači, uglavnom poverioci. Poverioci imaju pravo da oglase svoje nepokretnosti po našem zaključku gde oni to žele. Ponekad nas navedu da se jave nama, ponekad oni direktno pregovaraju sa eventualno budućim kupcima, naročito ako je faza neposredne pogodbe. Naravno da je njima u interesu da taj stan bude na više mesta oglašen i da više ljudi bude upoznato. Tako ćete ga videti u različitim medijima. Dobro. Štampanim i ovim drugim pisem, elektronskim. Dobro. Da se samo vratimo na slučaj kada ste vi morali da napustite vaš stan, ono što je dosta skrenulo pažnju javnosti, osim to da je nakon toga vaš stan kupio sin izvršiteljke iz Kragujevca, ono što je dosta pažnje skrenulo u javnosti jeste i to da je izvršitelj koji je došao u vaš stan, nakon toga izjavio da je on bio napadnut, da je bio vređan, citiram, pljuvan. Interesuje me kako vi, da li vi isto tako možete da potvrdite da se to desilo ili... Ne mogu da potvrdim. Ja samo znam da sam bila na jednoj strani hodnika i ispred mene 22 policajaca koji su me sprečavali da ostvarim bilo kakav kontakt sa izvršiteljem. Oni su to radili prema nečijoj naredbi. Njima... Komandovao je neko, svakako, i taj neko je imao sina, izveo iz stana, pripretivši mu primenom sile, koju mi je dovodio u pitanje obavljanje njegovog posla. Moj sin je profesor klavira. Dakle, jasno je na šta se mislilo. Ja nisam mogla da priđem svojim vratima. Molila sam da uzmem našu terapiju jer sam videla kuda to sve vodi. Ja nisam bila uplašena, ja sam bila zabrinuta, a izvršitelj, zašto se uplašio, mislim da se on samo uplašio. Ako bismo prihvatili da je on tučen, pljuvan ili šta već, parafraziram, onda bismo doveli u pitanje sposobnost naše policije da odbrani jednog čoveka. Takvo obezbeđenje ni najviši funkcioneri ove države nemaju, tako da... Mislim da je to sve ipak malo predimenzionirano, možda izrečeno u afektu i možda je to odraz nekog trenutnog viđenja. Dakle, mi smo osudili takvu vrstu nasilja koji je izvršen nad našim kolegom koji je, radići svoj posao, napadnut, zlostavljen.
ja ovo podvodim pod zlostavljan, zato što smo ga videli odmah nakon događaja, iscepane košulje, ispljuvanog. To nije tačno. Ja onda stvarno ne verujem da je neko sebe doveo u takvu situaciju. On nije čovek koji bi to uradio, on je vrlo jedan ozbiljan čovek, otac je dvoje dece, korektan u svom poslu i zaista svaka vrsta nasilja je za osudu. Znači, mi smo to osudili kao komora javnih izvršitelja, ja kao čovek to osuđujem i to nije bilo u redu da mu se desi dok je on radeći svoj posao po zakonu i na zakonit način doživeo takvu vrstu neprijatnosti. Jako se izvinjavam, ali to nije tačno. Postoji videozapis. Izvršenje je trajalo 8 sati, dakle postoji 8 sati videomaterijala, sve i sve do trenutka kada je u pratnji policije izvršitelj seo u taksi kod Sava centra. Napominjem da od stana u bulevaru Arsenija Čarnovića 52 do Sava centra ima dobrih 3-4 minuta brzo hoda. Dakle, još jednom bih rekla da to nije tačno, a s druge strane dovodi se u pitanje sposobnost naše policije u tom slučaju da odbrani jednog čoveka. Ja nikako ne bih rekla da naša policija to ne može. Ja ne bih dozvolila da se ovoj temi sada na ovaj način ovako diskutuje. Zašto? Zato što je kolega, naravno, neposredno nakon tog nemilog događaja otišao do ove medicinske ustanove, uzeo lekarski nalaz, podneo krivičnu prijavu i u ovom trenutku neki drugi organi će o tome odlučiti. Znači, ovo sada da ja jednu stvar pričam, da doktorka priča da li je to tako bilo ili nije, zaista nije u redu. Jasno, da, naravno. Naročito zato što ni kolega nije tu i nemamo mi pravo više da diskutujemo o tome. Ostavimo ovo da neki drugi organi o tome donesu neke odluke. To je samo naše viđenje. Jasno, različito viđenje istog događaja. Dobro. Nema problema. Interesuje me kako vi gledate na to, da li može da se ovakva, da li postoji dogovor sa policijom, recimo, konkretno evo u ovom slučaju, kakav je vaš odnos sa policijom? Da li izvršitelj mora da obavesti svaki put policiju kada odlazi? Kako je tu regulisano zakonski? Mi ne obaveštavamo policiju kada izlazimo na teren, naravno, iako u trenutku kada prvi put dolazimo nemamo problem ili ako nam suprotna strana, odnosno dužnik, izvršni dužnik ne pruži otpor. Ukoliko postoji mogućnost da će biti otpora ili ne dozvoljava recimo da izvršite popis, ne dozvoljava da izvršite, da uđete u predmetni stan i tako dalje, u tom slučaju mi se obraćamo policiji koji izlaze sa nama na lice mesta. Da bi šta? Obezbedili da to izvršenje prođe nesmetano. Naravno, ukoliko imamo saznanja da poseduje neko oružje i tako dalje, tražimo da se privremeno ukloni zaista samo radi bezbednosti što naše, nas koji to sprovodimo, što svih drugih učesnika u tom postupku, pa i ljudi koji dođu da to prosto posmatraju, da podrže jednu ili drugu stranu. Snežana, za kraj razgovora moram da vas pitam koji su vaši koraci dalje. Pretpostavljam da želite da vratite stan u kom ste boravili do pre nekoliko dana i na kraju da vas pitam za sve one koji se nalaze u sličnoj situaciji kao što je vaša ili gotovo istoj, kako vi gledate na odluku Vrhovnog kasacionog suda koja je juče doneta? Ja nisam pravnik i ja to ne mogu potpuno da tumačim i odgovorno, bilo bi to sa moje strane neozbiljno, ali naravno nadam se kao i svi zaduženi u Francima, mislim da među nama nema razlike bez obzira da li su naši stanovi oduzeti ili je neko u toku isplate ili ima neki treći problem sa švajcarskim frankom. Mislim da za nas važe isti uslovi i naravno ja i sama radim u instituciji, državnoj instituciji, ja verujem u institucije sistema i naravno pozdravljam ovu meru, to je prvi put za eto koliko 14 godina, koliko moja porodica i ja otplaćujemo kredit da je nešto tako urađeno, a ja bih zaista voljela da moj primer bude primer dobre prakse za sve one kojima je stan oduzet, pa da eto se neko založi za sve nas koji smo u istoj situaciji da ovi procesi budu vrlo brzo odrađeni i da mi ponovo steknemo svoj krov nad glavom. Hvala vam mnogo na razgovoru, hvala i vama. Hvala vama.
Ostanite uz nas, bila je ovo tema dana.